Dobar dan. Danas ću vam pričati o jednoj od 3 trenutno najbolje 2x2 kocke koje se mogu naći, a to je Moju Link-Po. Ova kocka je na pola puta između Wit2 i Dayan 2x2 kocke, jer ima gladak stil okretanja nalik na Zanči kocku i ima hrskav osjećaj nalik na Wit2. Corner cut koji je od 45 stepeni omogućava ovoj kocki odlično okretanje i obrnuti od četvrtine dela omogućava kocki da se uopšte ne koči. Fluorescentni stikeri koji se nalaze na kocki kada je dobijete prave odličan kontrast i samim tim je prepoznavanje algoritama mnogo brže. Demonstraciju ću izvršiti tako što ću složiti kocku. Kao što vidite, kocka se uopšte ne koči tokom slaganja, čak i pored najjačih okretanja. Predlažem vam da kocku podmažete maru lubrikantom za kocke jer će poboljšati brzinu okretanja. Čim dobijete kocku, takođe podesite šrafove jer će se corner cut automatski poboljšati. Kocku možete nabaviti na speedq.rs i preporučujem je svima koji vole moju kocke i žele vreme brže od 4 sekunde. To je to od mene. Doviđenja!